A jedna od prvih asocijacija kada se kaže kraj godine kod dece iz Novog Sada i okoline jeste zabava i druženje kojim nude radionice, predstave i drugi bogati sadržaj novosadskog raspustilišta. Dečija grada se već nekoliko dana čuje novosadskim dečijim kulturnim centrom gde se ovog jutra nalazi Milana Kvragić. Milana, dobro jutro još jednom. Reci nam u kakvim to radionicama uživaju deca danas, šta je sve pripremljeno za ovaj poslednji dan i evo kako je prošlo, kakvi su utisci, s obzirom na to da je danas jeli poslednji dan, kakvi su utisci ovogodišnjeg raspustilišta? Likovno-edukativna radionica. Radionica na kojoj možete da naučite kako da napravite od papira marionete, snežne pahulje, kako da naučite korake savremenog plesa i cirkuske veštine. To zvuči veoma zanimljivo i nama odraslima, a kamoli deci, to su samo neke od aktivnosti u okviru 38. raspustilišta koje se organizuju ovde u Novosadskom dečijem kulturnom centru. A kako su oni zadovoljni odzivom dece i šta ih očekuje tokom ovog poslednjeg dana, to će nam reći direktorka ovog centra Aleksandra Lukić. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Evo, recite nam kako prolazi ovo 38. raspustilište i šta očekuje deca ovog poslednjeg dana? Dobro jutro i vama. Evo, kako ste rekli, poslednji dan raspustilišta. Mi smo kao organizatori više nego zadovoljni. Nadam se da i naša publika. Bilo je tu blizu 40 programa, najrazličitijih. Pored ovog što ste naveli, bile su tu i književne radionice, gotovo svaki dan. Svaki dan pozorišne predstave, Lego radionice, crtali smo junake, dakle tražili smo recept za stvaranje junaka, igrali se enigmatike, dakle veliki broj različitih sadržaja ponudili smo u prethodnih 5 dana, odnosno 4 dana i evo danas, poslednji dan raspustilišta, družimo se sa svima onima koji žele da nam se pridruže, pravimo novogodišnje aranžmane koje će svi oni koji ih naprave odneti kući, staviti na sto sutra uveče, imamo radionicu cirkusa, danas Lego radionicu, još jednu bonus radionicu koja nigde ne piše, ali smo je uveli, a to je skotske slova, enigmat igre, to je igre takmičenja, razbi brige i tako. I za kraj novogodišnja bajka, pozorište Tali iz Beograda, družimo se sa Deda Mrazom i pozdravljamo ovogodišnje raspustilište. Evo, oko 10 časova kreće radionica. Verujem da onda ovde ima dosta dečije graje, kao i svakog prethodnog dana što je bilo i da deca zaista uživaju. To smo primetili, polako i stižu. Kasnije ćemo razgovarati sa decom. Evo, samo nam kažete kako mogu roditelji koji nisu do sada prijavili decu, da li još uvek ima mesta da prijave za ove današnje radionice? Pa zbog velikog pritiska koje smo imali svih ovih dana, a danas pogotovo, evo, ubacili smo to, kako sam rekla, još jednu gratis, odnosno backup radionicu, tako da onaj ko još može da stigne u narednih 10 minuta, dobrodošao. Tu smo da se družimo i danas do pola jedan sa mališanima, Radnička 20, dobro poznata adresa. Hvala vam puno, želimo da završite onako kao i uvek ovo raspustilište i deca zaista uživaju, a ovde smo da ih pitamo kako uživaju, šta im je najinteresantnije. Hajde da vidimo, kako se ti zoveš? Sofija. Sofija, koliko godina imaš? 12. Da dolaziš često na raspustilište? Da, svake godine. I šta ti je najinteresantnije? Pa, najinteresantnije su mi kreativne radionice. Zbog čega? Pa, zato što volim da pravim stvari i pravim haos. Šta si sve napravila? Napravila sam ukrase, neke crteže i dopunjavali smo neispričanu priču. Super. Evo sad ću da pitam i tvoju drugaricu. Može? Ćao, kako se ti zoveš? Mirna. Koliko ti godina imaš? 13. I koliko često dolaziš na raspustilište? Pa, bila sam kad sam bila mlađa, ali sam onda napravila dužu pauzu i onda sam sad opet došla. Pa sam sad ovde svaki dan. A to znači, ako si se vratila, da je jako interesantno? Da. Šta radiš? Šta ti je najinteresantnije? Gluma. I? Hoćeš, to znači da ćeš da budeš glumica kad prosteš? Pa to mi je neki cilj, valjda. Dobro, i hoćemo da pozovemo sve da dođu na radionice i u budućnosti. Kako ćemo? Šta ćemo da im kažemo? U čega da dođu na radionice? Pa to što je interesantno, to što su ljudi ovde vrlo, vrlo lepo doprinesu, da doprinesu događaju i zato što je se nekako, nije uopšte da sad nešto striktno, nego su prilagođavaju sve da bude lakše i onako kako nama prija. I nije nikad, onako, moraš tako, nema tačnog odgovora, svi odgovori su tačni, nema netačnog, tačnije. I onda, mislim, sve super, nema tu šta. Ti si ovim i mene zainteresovala, možda si i ja prijavim na ove radionice. Hvala ti puno. Evo, kako se ti zoveš? Stefan.
Stefane, ja vidim da ti pokušavaš, odnosno da si naučio jednu tehniku, u pitanju su cirkuske veštine na ovim radionicama, je li tako? Da. Je li ti to najzabavnije? Pa da. Hoćemo mi da vidimo taj trik. Može? Ajde. Ajde. Evo, ako za kraj da završimo naš jutarnji program sa ovim trikom, ćemo se oduljim. Opa. Da ga okreneš, dobro, čekamo. Opa, opa, dobro, ajmo još jednom onaj prvi da vidimo. Za kraj da tako završimo. Je bilo teško naučiti taj trik? Da. Koliko si učio? Pa tih časova. A, dobro, ajde, evo neću te ometati za kraj, onda nam izvedeš neki koji će uspeti. Može. Bez pritiska. Ajde. Opa, dva puta. Opa, ti si nadoknadio iz onaj prvi put. Eto, mi smo sa decom počeli naše današnje uključenja, sa decom i završavamo i sa decom završavamo i ovaj pretposlednji dan, odnosno pretposlednje jutro u ovoj godini, tako da veće radosti i bolji način da završimo jutro nismo mogli. Evo, ja ću da malo intimiziram ovo i da vam kažem da se ja odjavljujem za ovu godinu i zato vam želim sreće novogodišnje i božićne praznike i da se družimo još bolje i još više i da budemo još više kreativni u narednoj 2022. godini. Hvala ti, Milana, i poruči Stefanu da je odličan i da je ponavljanje majka znanja, tako da sledeći put kad ga vidimo, verujem da će biti još bolji, još uspešniji. I tebi, Milana, hvala što si nam ove godine ulepšavala jutra, tako će biti naravno i naredne godine.